Hvala što gledate Glory Days. Hello beautiful people. To je top check. Danas odzvanjamo u prostoriji i trkamo se liftovima. Objasni kako to je, zvuči čudno, trkaš se liftovima. Imamo 5 spratova, 5 izazova, po prvi završi sve izazove u rekordno vreme, tako da. Tako, ulazimo u lift, Čale, Nole i ja, Čale trenutno za kamere, znači ulazimo u lift, na svakom spratu kad lift ide imaš jedan izazov. Merimo vreme i ko bude prvi, znači osvaja haos neki, vidjet ćemo šta. A najveći izazovi su bitni, znači niste svesni svoje nesvesti za malo. Samo da vidite o čemu pričam. Čao Čale, ne vidi se Čale. Ćao Čale. Ćao Čale. Niša, hoćeš prvi? Neću. Neću. Hoću. Hoću. Ti ćeš. I pre svega zapite o 4 Instagram profila. Znate zašto? Nagradne igre. Svaki nedelje 4 nagradne igre. Znači 4 nagradne igre na ova 4 profila. Budite u toku, majice, kačketi, nagrade. I stari klipova. Znači ovako, prvi sprat kad uđemo ovde, uzeđete sami u lift. Dakle. Na prvom spratu ja moram da radim 10 sklepova, tako? Sljedeći sprat, 10 čučnjeva. Šta je sljedeće onda postavljeno? Peto žurniranje. E, to će biti. E, sad, to nije u redu, brate, ti ćeš to lagano, a ja što ja da radim. Pazi ovo, četvrti izazov, moraš da smisliš pesmicu od 4 reda. Tako je. To će biti na... To će biti smenje, jer čekam Čale tu pesmicu. I onda peti sprat, kada izađemo, moraš stepnicama što pre se spustiš do. Mislim, možeš ti polako gubiš vreme. Da. Ček, sam sekao, a šta Čale to, šta, vi ćete napišete prelepe pesmice, jel? Pa lada, već spreman, druže. Peđe Miljenica, lep za čet. Evo vidite, oni su spremljeni, meni tek sad javljaju da je pesma. Ne, ne, hoćemo da krenem. Evo, ja sam spreman. Šekspir, ja sam Šekspir. Nole, štoperi, spremaj. Tu je. Evo, sad je čudno, jer je ovo minus 6 ili garaža, ali ne, to vidjet ćete i po jedan sprat. Kad svi uđemo u lift, kad vidite se dugo. Evo, to je to. To je to, kreni. Spreman, spreman. Znači prvo 10 sklepova, a? Tako. Ajde, kreni. Već je prošlo 7 sekundi, pa ti vidi. Dobro, brzi lift. Izlazi iz lifta, Nole, i uci loptu se nama. Čekaj, u mraku. Da znate, za ostale spratove moramo da... Zagledam, sam dobro. To je dobro, to je dobro. Dobro, dalje. Pola minuta već prošlo. Minus 4. Sjetio kako sam se zbunio. Gledam, hoću ovde, hoću ovde. I znam šta je sljedeće? Da je čušnja. Da, da je čušnja. Dobro. Najviše sam želio. Kod svih vežbi uvek najviše mrzim čušnja. Ne znam zašto to mi nekako... Ne znam, su čušnja od skoka ako hoćeš. Šta? Čučan skok što ti vaš. Ajde, ajde, ajde. Neko za fizičko. A da, ja sam još spremno, gledam. Radiš ti isto. Ovako nisi sigurno. Pusti, tako ovaj vreme prolazi. Ovo će vam. Minus 4 pa 1, dobro. Brutalan se. Čekaj, sad je pesmica? Da, sad je pesmica. Ovo, brate, nisi... Ne, nije sad, sad je 15. A, izvini, žongleranje. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 9, ovdje. Na 20 pa možda... Ne umri zezaš? Da. To je što sam pozitav. Ajde, čekaj! Radi, radi! Dva minuta. Ajmo, načinu. Dva, tri, četiri, tri. Ajmo, žepo. Zadiko se. Sada sam će joj opet nađeš. To je to, to je to, to je to, to je to. To je tu, ti je. 2,5 minuta. Još je lift otišao, ajde zove ga. Ne, nije, tu je, greška. Ajde, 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 ajde. Sad pesmicu, imaš snagi za pesmicu. A, koji? Drugi, drugi, dva, dva, dva. Imaš snagi za pesmicu. A, brate, kako me ovo ubilo? A, vre, ide li, ide. Ubilo me zato što, brate, evo, hodnik mi je naš, ja nisam dobar s loptom. Mislim, ću razvalim ono stako. Nema veze, bez dana. Ajmo, ajmo, brzo pesmicu. Moj je lift baš dobar, nemoj biti moda. U liftu ja mnogo piškim. U liftu ja mnogo piškim, nemoj da te pomirišem. Pomirišeš moju bradu, sipam tebi ja lenu rukadu. To je to, ajmo. Sada si šest. To je tri ili... Moje to je više vredno. Ne pojma. Stavio šest. Aha. Ovo su Nole to, pa.
Ne, tri, mokli ti tri. Pet. Ljudi, mi se čovim blok. Znači, 3,5 minuta mi se prošlo. Šta radim sad? Ideš skroz novo. Trči. Če znate, trčemo i mi sa njim. Četiri nula... Četiri nula... I Mario je ostvario za sada rekordno vreme od 4:02:67. Skrenem šao da se ne zaboravim. Si vidio kad sam pao? Uspon si povredio. Kada znam li videli da smo zabeležili na kameri, ali Mario je tako i uspon. Kao breskica neka mama. Ajmo na početni strat. Ajde. Si živio, Mario? Ne, zašto sam se... Pazi, dobro vreme imaš, 4:02, to je to. Vraćam se nazad i promašim stepenicu i ruku ovako direktno u stepenicu. Vidi ovo, vidi, ugolio se. Ode. To nisam ni vidio. Ne, već. Evo, dajem vama kameru. Ćale, tvoje red je tu. Moja. Čim krenemo liftom, vreme kreće. Evo, restartovano je na nulu. Lako. Pazi, 4:02, ima odlično vreme. Ajde, ugolio. Ajmo. Čim klikneš, kreće. Čim klikne. Nula. Bravo, ima tehniku za tvarnje vrat. Imam tehniku, htio sam ja da idem prvo posljednje. Prvo idu slekuje, nemoj da zaboriš. Dobro. Anča, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, ajde. Ajmo. Bravo, čao. Ajde, čao, uvek tu tehniku. Zatvori. Ajde. To je on gubio. Idemo 10 čučnjeva. Čučnjeva, a? On je uradio istorijske čučnjeve koje nisam vidio od drugog razda. Legendarne spore one. Ajde, ćemo. A to su prave čučnjevi. Dobro. 1, 2. To nije čučnje. 4. To nije čučnje. Oh, kore. To samo je pripravljeno. 7, 8, 9. Desna brižna. O, nuško, pod kolen. Ćale, poslije pod fizičku aktivnost imao u klipu kad smo snimali pre godinu dana fudbal. Kujsa, -4, -3. Ne, šta mi se? Nije, to je, minus. E, jedan. Ovo ide dole, bre, šta piše ovo? Gore. Penje se gore. Dobro. Ajmo, ajmo, vreme prolazi, lopta 15. 15, a? Da. Evo, na 14, na 14. Kao čast, a nemoj, odraći me. Pa pivo, ti si znao da tvoj kao. Gubi dragoceno vreme, zašto je pogrešno pozvao lift. Alo, znaš šta li gubi vreme, mogu si. Čuti. Ajde, 2 minuta prolazi. Šta je sledeći, pesmice? Pesmice. Ali je različio sad, aj. Šta je veće, dvojka? Smišaj pesmicu. Pa nemoj da mu priši. Čuti. Ajmo prvo. Jan je lud. Ne, on nema kud. Nole je sa strane ćelav. Zato nije pegao. Ajmo dalje. Znači, ko je ćelav sa strane, taj neće imati pega, sigurno. Ajde, dobro, otvaraj se. Ljudi, pogledajte ovo. Dobro, ćale, učitaš u vreme, pazi. Vreme, ali lift neće doći. Da, ali... Pogledaj sad. 2, 4. Zubi. Neko zove. Ajde. Dobro, ulazimo drugi, ajde. Nemoj zvići. Da, ideš na treći sprint. Idem na sprint. O, brate, neću odnosi kamer. Ajde, znosi ću. Ćale ostvaraju 3:34, što je bolje od stepe, stepe imamo 4:02. Ali videli ste šta su mi liftuju radili, samo gore dole pa kliknem, on na spratu neće da otvori. Nije li futbol? Šta mi je li futbol radio? Pa to je do tebe, ovo je, mislim u kontrolnom, da bude teške da sam išao. Može, da? Ste spremni, deco? Dobro. Idemo da gledam lift. Može. Upadajte, naš li je prvo, da? -5. Da, i kliknemo što operi su pet. 3. 4. Dobro, taktika. Bežu malo da zatvore vrata. Šajn kroz, kako je?
Slepo. Oh my beautiful people, welcome to the club. Ajde, dobro daš ovdje. Bravo, koja tehnika. Ajde, ulazi pre ti unutra, šta si spod tako? Pa ne radi ti ovo. Svi to čuće je ludi, ja? Čekam kameru. Dobro, znaš da je prelomno, ko žongiranje svima? Da. Aj, ja. Ja samo da tu nisam prebacio na drugu nogu. Ajde, šta sad je čuće? Da. Kako je to čuće, brate, ne znam. Da, baš. Pa ja sam to pravilno mislio sam. A ovo nisu pravilno. Pusti, budala što ja, kao neću da. Znaš ti idem, brzo. Još na frac neki. 26. Sad ćemo gledati. Ovo da neće se obrukamo u ovo. Ako mi će li dala opet brzo njega. Polako. Ne žurimo nigde. Vreme je tu. Za sad si. Paši. Hoćeš da me snimaš, vidite li? Odraćeš ti se. Ej! A? Idem na? Dvojko. Tu ti je pesmica. Uf. Dobro, pesmica će biti zeznuta. Ajde, neko dobro, pošto će, ali ja nisam utrš vremena. Potrudit će se. Ajde. On ima najviše vremena. Pazi ovo. Sad snimamo klip, to je čudan trip. Glory Days je najjači, gde su naši navijači? Može? Ovo je najbolje stvar. Ovo je sad brzo. Nije moje najbolje stvar. Dvojka? Ne, trojka. Spreman. Može? Znači, kad mu prošlo minutu učite. Jas. Prošlo je više. Kamera nas neće toliko isprati, ali zaustavit ću mi. Ajde. Koliko? 2.29. Znači mene za minut, tebe za minut i pol. Ja screenshotite ovo i tagujte nas na ovim Instagram ovdje. Čekaj, samo da imam te najjače majice, vidi ovo. A? Bam, vidi ovaj. Bam, to je to. E, jesmo vam rekli da ćete dobiti kontent kao nigde. Jedan kontent jeste u fazonu mnogo ulažemo i trudimo se sve, a drugi kontent je nešto jednostavno što je ono svakome ispred očiju, ali ne seti se da snimi. A to se mi setimo. Tako da, ovo niti ukradeno od nikoga, već se setimo. Tako da, najbolji. Ako vam svoj klip se došli, šta se radi? Lajkujte ga, subscribe-ujte se na kanal. Ljudi, znate da imamo kao najbrže milijono, kao ovaj liftovi štuđu, kao najbržim spratovima i mi smo najbrži i ovo ono. I ne zaboravite, ko vas voli najviše? Voli vas Glory Days.